te godine je on dobio bačnu sredu što je sam izgleda. Ubili Boga. Pa zato što jede gol, ne sveži. Oni su on hojde što je ne znam, nešto je isprozivao neku ekipu, nije ćeo pustiti, nije ćeo pjevati nikog pjesma ove sve to ja. Jedino ne znam moje formu. Misli da je još neko tu? Da, misli da je nas još troje. Četiri. Ja sam...